ovom šatoru će tokom hladnih noći boraviti radnici 1. maja iz Lapova. Tokom dana, se kažu, neće pomerati sa železničkih šina, sve dok nadležni iz Ministarstva ekonomije i Ministarstva rada ne isplate obećanih 10 zaostalih plata, povežu radni staž i dok ne obezbede kredit iz Fonda za razvoj kako bi poslodavac obnovio proizvodnju. Na zahteve radnika u protestu i pored poziva još nisu odgovorili predstavnici ministarstava sa kojima su letos postigli dogovor o realizaciji ovih obećanja i deblokadi pruge. Mi smo uputili Ministarstvo ekonomije, Ministarstvo za rad i socijalnu politiku, Ministarstvo unutrašnjih poslova, gde su oni najviše učestvovali u pregovorima pri prekidu štrajka. Upozorili smo sva ministarstva što su u Srbiji, niko se sad to nije javio. Radnicima smo rekli 12. da nema nikakve najave mirnog rješavanja ovog našeg problema i radnici su doneli takvu odluku. Kao što znate, 3 dana su bili blokade po 8 sati, a danas su odlučili da ostanu danonoćno. Zaposlenima u kombinatu 1. maj zarade je trebalo da budu isplaćene najkasnije do 1. novembra, ali kako se to nije dogodilo, odlučili su da blokiraju međunarodnu prugu. Samo na taj način, kažu, mogu da izvuku novac kojim će prehraniti porodice. Počeli su brakovi da se rasturaju, deca maltretiraju roditelje, nemaju pare i nemamo gde će da imamo sada više. Ne znamo, u kući ne možemo se hvatiti kad nemamo dinar. Nemamo nigde. Nema gde da se zaradi ništa, više zimska sezona. Jednostavno neće biti dobro ovde ni za državu ni za nas, ali ovde se mora nešto uraditi što pre, jer mi neće se pomeriti ovde uopšte, ko treba 10 dana, 15, 20, 30 dana do kraja, dok ne vidimo novac u svoje ruke, da bi mogli da platimo osnovne elementarne, znači komunalije, struju, kao svaki normalan svet i građani u ovoj zemlji. Ostajemo na pruzi do okončanja naših plata i obećanja što su nas ministri slagali. Zbog protesta radnika veliku štetu trpi železnica. Međutim, zaposleni u kombinatu 1. maj naglašavaju da do blokade ne bi ni došlo da se neko od predstavnika nadležnih ministarstava odazvao pozivu radnika na razgovor o postizanju rešenja. Oni naglašavaju da ovog puta neće dozvoliti da ponovo budu prevareni.